Pozdrav svima! U današnjem klipu ćemo govoriti o nekim jeftinim predmetima za preživljavanje, ali da vrede vaš novac. Pa počnimo. Prvi predmet na ovoj kratkoj listi jeste parakord. Ovo je kanap koji ima dosta veliku izdržljivost i možete ga koristiti u prirodi za različite svrhe, izrada skloništa, zamki i tome slično. Predmet broj 2 jesu mora noževi. Mora noževi, nebitno koji se model kupuje, su veoma kvalitetni, a dosta jeftini. Sljedeći predmet jeste takozvani S-bit stol. Ja ovdje imam nekoliko komada. Možete ovako da ubacite u neku futrolu, da možete da kačite na ranac sa MOL sistemom ili na kaiš. I ovako ubacite jedan upaljač. Samo moment. Naravno, kocke koje idu uz gorionik. On je dosta jeftin, cene su im negde oko 10 eura, a možete koristiti za pripremu hrane. Ove kocke također možete koristiti i kao pripalu. Predmet broj 4 su astrofolije, space blanket, aluminijumsko ćebe, nije bitno kako ko to zove. Imate ih ovako u raznim veličinama i bojama. Odlična stvar, pošto izuzetno dobro reflektuju vašu telesnu toplotu. I posljednja stvar na listi jeste šemag. Neko to zove palestinka, ali potpuno je nebitno. Ovo je veoma dobar, jeftin predmet koji možete koristiti za razne svrhe u prirodi. Hvala vam svima na gledanju. Pozdrav!